Zdravo, koalo Charlie. Zdravo svima. To je lepo. Pogledaj ko je ovde. Zdravo, Nojice, Jenny. Zdravo. Mislim da bi Charlie hteo... Zdravo svima. Charlie, Jenny, ne može Zdravo da se svima. kreći ako je tako držiš za noge. Jenny, nemoj da ideš. Zdravo. Charlie nije zao. On samo voli da se grli. Ajde, Zdravo. je tako mekano. Zdravo, slonu Barry. Zdravo. Želiš li da te Charlie zagrli? Barry je prilično visok. Biće ti lakše sa perdevinama. Barry je golicu. Prijemo tvoj zagrljaj, Charlie. Ćao, čao, Barry. Ćao, čao, Beri. Morska lavice Lili, zdravo. Zagrljaj. Zdravo svima. Klizavo je. O, kengurica Alisa, zdravo. Želiš biti zagrljaj? Zdravo svima. Evo, Charlie. Zdravo. Moći da skačeš kao Alisa. Pa, Charlie, da li si uživao? Jenny je iscrpljena. Mislim da želi poljubac, zagrljaj i priču za laku noć. Malo gline za modelovanje, malo dobrih ideja i možete da se zabavite. Vidimo se kasnije, drugari. Fajn. Vidimo se kasnije, drugari. Kako se pravi koala Charlie? Da biste napravili koalu Charlija, bit će vam potrebno malo bež gline, malo oker gline, malo roze gline, malo bele gline, malo crne gline, malo crvene gline, kao i nožić kojim ćete seći glinu. Za početak, mesite bež glinu, podelite je na 5 delova i od njih napravite lopte. 2 najveće lopte izravnajte i od njih napravite glavu i tijelo za koalu. Kotrljajte bež kobasicu i podelite je na 4 dela. Izravnajte ih da biste napravili noge. Nožićem napravite male rezove, to će biti kandže. Nožićem oblikujte uši tako što ćete iseći 2 bež diska. Izravnajte i rastegnite oker disk koji će biti krzno na stomaku i 2 mala oker diska koji će biti unutrašnji delovi ušiju. Kotrljajte crnu loptu i rastegnite je, to će biti nos. Vrhovima prstiju kotrljajte 2 male crne i bele lopte, spljoštite ih u diskove da biste napravili oči i zenice. Izravnajte 2 mala roze diska koje će biti obrazi. Napravite malu crvenu kobasicu koja će biti